Rumpelstiltskin. U jednoj dalekoj zemlji u divnoj šumi tekao je potok. Blizu potoka nalazio se mlin. Vlasnik mlina je živeo u blizini sa svojom lepom i pametnom ćerkom. O, kćeri, tako sam umoran od života u siromaštvu. Voleo bih kada bismo bili bogati i kada bismo mogli da uživamo. I baš u tom trenutku kralj te zemlje tuda prolazio dok je bio u lovu. Kralj je došao u našu šumu, prosto ne mogu da verujem. Moram da probam da ga upoznam. Da, da, tako je, to je šansa da ostavim utisak na kralja. Mlinar je uspeo da dođe do kralja, poklonio se pred njim i rekao: Vaše veličanstvo, zaista sam počastvovan što vas upoznajem. Da li biste mogli da dođete na čas? Želeo bih da vas upoznam sa mojom lepom i talentovanom ćerkom. Zaista? Kakav to poseban talent ima tvoja ćerka da bih ja želeo da je upoznam? Vaše veličanstvo, moja ćerka može da prede zlato od slame. Kralj jeste bio veoma bogat čovek, ali je bio i pohlepan i pomisao da od slame može da se pravi zlato ga je prilično zainteresovala. Stvarno? To moram da vidim. Dovedi tvoju ćerku u palatu večeras. Mlinar je došao kući i rekao svojoj ćerki da kralj želi da ih upozna večeras u palati, te su oboje ubrzo krenuli tamo. Kada su došli u palatu, mlinara i njegovu ćerku su odmah odveli pred kralja. Kralj je bio zadovoljan što su mlinar i njegova ćerka došli, te im je rekao: Tvoja ćerka je zaista lepa. A sada ćemo da vidimo kako prede slamu u zlato. I tako je kralj odveo ćerku u jednu sobu u palati gde je bila preslica i vreteno, kao i velika gomila slame. Hajde sada na posao i pokaži nam svoj talenat. Sva ova slama mora da bude ispredena u zlato pre jutra, ako ti je život mio. Ćerka je pokušala da objasni kralju da je to bilo samo prazno hvalisanje njenog oca, ali sve je bilo uzalud jer je kralj nije slušao, već je samo zaključao sobu i otišao. O, moja zla sudbino, šta mi je to otac učinio? Kako ću da izvedem ovaj nemogući zadatak? Kad odjednom jedan čudni stariji čovek je upao u sobu. Hajde, hajde, moja lepa devojko, zašto toliko plačeš? O, gospodine, moram da upredem svu ovu slamu i zlato do jutra, ili će me kralj ubiti, stvarno ne znam šta da radim. A ako ti ja upredem tu slamu u zlato, šta ćeš da mi daš za uzvrat? Zaista možete da mi pomognete, gospodine? O, bila bih vam toliko zahvalna. Da vidim, evo, daću vam ovu moju ogrlicu. A, u redu, devojko, a sada prestani da plačeš, nego sedi i daj mi da radim. Smešni čovečuljak je seo za preslicu. Vreteno, vreteno, uradi što ti je rečeno. Nek se iz sobe slama pretvori u zlato nama. Kakav je to neverovatan prizor bio! Dok je mlinareva ćerka gledala u čudu, cijela gomila slame se uskoro pretvorila u zlato. Čovečuljak je ustao i krenuo. Oh, ne znam kako da vam zahvalim, gospodine. Ne znam šta bih uradila bez vaše pomoći. Evo, uzmite moju ogrlicu. U zoru kralj je došao u sobu kad, gle čuda, prizor koji je zatekao mu je ozario lice. Ne mogu da verujem šta vidim. Sada mi je jasno da si zaista talentovana. Međutim, kraljeva pohlepa je bila sve veća, te je planirao da mlinareva ćerka isprede još više zlata sledeće noći. Noćas, draga moja, ćeš opet da ispredeš svu slamu u sobi u zlato pre zore. Siguran sam da ćeš moći to da uradiš još jednom. Mlinareva ćerka je ponovo sela u očajanju, ne znajući šta da radi, kada se onaj isti smešni stariji čovečuljak opet pojavio. Aha, znači moraš da ispredeš još zlata noćas koliko mi se čini. O, gospodine, molim vas, pomozite mi ponovo. A šta ću da dobijem za uzvrat?
Gospodine, ostao mi je još samo ovaj prsten. Rado ću da vam ga dam ako mi pomognete. U redu. Pomoći ću ti opet u zamenu za prsten. I tako je čovečuljak ponovo seo da prede. Vreteno, vreteno, uradi što ti je rečeno. Nek se iz sobe slama pretvori u zlato nama. Još jednom sva slama se pretvorila u zlato, a čovečuljak je pokupio prsten i otišao. Sljedećeg jutra kada je kralj ušao u sobu i video zlato, pomislio je: ona je možda samo mlinareva ćerka, ali je zaista lepa i može da mi obezbedi zlata koliko god hoću. Kralj je došao do mlinareve ćerke, uzeo je za ruke i rekao joj: draga moja, zaista sam očaran tvojom lepotom i talentom. Noćas ću ti dati još više slame da ispredeš i ako uspeš da je pretvoriš ponovo u zlato, bit ćeš moja kraljica. I tako je još jednom te noći mlinareva ćerka bila zaključana u sobi punoj slame. I uskoro se stariji čovek ponovo pojavio. Još jednom soba puna slame koja treba da se isprede. Pa, šta ćeš da mi daš danas da ti ispredem sve ovo u zlato? O, gospodine, nemam više šta da vam dam, ali kralj je rekao da ako mu ispredem svu ovu slamu i zlato noćas, da ću postati njegova kraljica. Onda ću moći da vam dam šta god poželite. Čovečuljak je malo razmišljao i na kraju je rekao mlinarevoj ćerki: nemam želju ni za kakvim bogatstvom, ali moraš da mi obećaš da ćeš mi dati svoje prvorođeno dete. Mlinareva ćerka je gledala čovečuljka zapanjeno, ali je bila toliko očajna da nije znala šta drugo da radi, pa mu je dala obećanje. On je ponovo seo za preslicu i vreteno. Vreteno, vreteno, uradi što ti je rečeno. Nek se iz sobe slama pretvori u zlato nama. Sljedećeg jutra kralj je ušao u sobu i oči su mu zasijale kada je video sve to zlato. Draga moja, kao što sam rekao, oženit ću te i učiniti svojom kraljicom. Hajde da objavimo tu vest kraljevstvu kako bi pozdravili svoju novu kraljicu. Kralj i kraljica su živjeli srećno mnogo godina i bili su blagosloveni muškom bebom. Međutim, do tada je kraljica zaboravila svoje obećanje koje je dala smešnom čovečuljku koji joj je pomogao, sve dok jednog dana on nije došao u posetu dok se igrala sa svojim dragim detetom. Nadam se da me se sećaš i da nisi zaboravila na svoje obećanje. Kraljica je bila zaprepašćena što vidi tog čoveka i nije mogla ni da zamisli da se odvoji od svoje najveće sreće, te je počela da plače i da preklinje čovečuljka. O, gospodine, molim vas, ne budite tako okrutni, nemojte da mi otimate moje dete. Daću vam šta god želite, zlato, drago kamenje, zemlju. Nemam koristi od tih stvari. Molim vas, gospodine, sažalite se na mene, moja beba je tako mala. Kraljičine suze su konačno dirnule čoveka i on joj je rekao: dobro, dobro, dajem ti 3 dana. Ako za ta 3 dana pogodiš moje ime, moći ćeš da zadržiš svoju bebu. Strah od gubitka bebe nije dao kraljici da spava celu noć i ona je zapisala sva čudna imena kojih je mogla da se seti. Sljedećeg dana čovečuljak je došao i pitao je da li zna kako se on zove. Da li se zovete Blagomir? Timotije? Đurađ? Kraljica je rekla sva imena kojih je mogla da se seti, ali čovečuljak je rekao da ni jedno od tih imena nije njegovo. Probala si, ali mog imena nikad nećeš moći da se setiš. Imaš još 2 dana, a onda ti uzimam bebu. I tako je čovečuljak otišao. Moram nekako da pogodim kako se čovek zove. Ne mogu ni da pomislim da mu dam svoju bebu. O, šta ću da radim?
Sljedećeg dana kraljica je poslala kurire po celom kraljevstvu da saznaju sva moguća neobična imena. Međutim, kada je čovečuljak došao, iako je rekla sva imena koje su joj kuriri dali, nije mogla da pogodi njegovo ime. Sada je već bila izuzetno zabrinuta i očajna. Još jednom je poslala kurire i rekla im da posete najudaljenije tačke kraljevstva da pronađu sva neobična imena koja postoje. Kuriri su se vratili bez novih imena, ali jedan od njih je rekao kraljici da želi da popriča sa njom. Vaše veličanstvo, nisam uspeo da pronađem nova imena, ali sam video čudan prizor danas. Dok sam se spuštao niz jedno brdo, ušao sam u šumu i među drvećem sam video malu kolibu. Ispred nje je gorela vatra i čudna prilika je igrala okolo i pevala. Danas pijem, ali nema štete, jer posle toga uzeću joj dete. Da pogodi kraljica neće ni do zime, da Rumpelstiltskin moje je ime. Kraljica je bila oduševljena i nagradila je kurira zlatom i dragim kamenjem. Hajde sada da vidim kako će da mi uzme dete, taj smešni starac. Sljedećeg dana kraljica je sedela na prestolu, a pored nje je bila dadilja koja je držala bebu u naručju baš kada je čovečuljak naišao. O, gospodine, mislila sam i mislila kako vam je ime. Da nije Toma ili Nedžad? Kraljica je nastavila da nabraja imena, ali svaki put je čovečuljak odmahivao glavom, a osmeh mu je bio sve širi i širi. Ne mogu da smislim više ni jedno ime. Čekajte sekund. Da se ne zovete Rumpelstiltskin? Čovečuljak je pobesneo kada je ovo čuo. Nisi mogla da pogodiš moje ime! Neko ti je to rekao! Neko ti je to rekao! Bio je toliko ljut da je udario nogom u pod, tako jako da je ona propala kroz njega. Nekako je izvukao svoju nogu iz poda rukama i odjurio napolje besan. Kraljica je konačno odahnula i živela je srećno do kraja života sa kraljem i svojom bebom.